Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, evo danas opet ispred mene pasulj. Ali danas pravimo pasulj prebranac. Ja sam juče ovaj pasulj tačno pre 24 sata potopio, oprao lepo i potopio, prebrao ga, one kvarne odstranio. Ovdje ima pola kilograma pasulja, tetovca, znači nije gradištarac nego baš tetovac. Potopio ga u vodu i vidite kako on nabubrio lepo. Sada šta radimo? Sada ćemo da procedimo pasulj, da operemo i stavljamo u jedan lonac, ide na kuvanje. Kuvamo prvu vodu, znači kuvamo tu vodu koja se bude, kada bude proključao, kuvat ćemo ga nekih 10 minuta tako u ključaloj vodi. Ponovo prosipamo tu vodu, nalivamo sa vrelom vodom ponovo da ne bi prekinuli proces kuvanja. Stavljamo na šporet i dodajemo onda začine, a to su lovorov list, ovako, i nekoliko zrna bibera. I on će se kuvati sa tim začinima nekih možda sat i po vremena. Šta nam je potrebno od povrća još? Ja ovdje imam tri srednje glavice crnog luka, dve ovog ljubičastog i imam dva struka praziluka, znači koristimo i beli i zeleni deo praziluka. Znači što više luka, s lukom nema greške, ne morate baš ni da preterate zato što luk mu daje slatkoću i ostalo. Ja šargarepu u prebrancu ne koristim, tako da sad idemo, i bit će nam potrebno 3-4 čena belog luka. Pa ćemo onda da vidimo šta će biti potrebno još od začina. Idemo ovo da procedim, da operem i da stavim da se kuva u prvoj vodi, pa se mi onda vidimo kasnije. A za to vreme ću očistiti i naseckati povrće. Drugari, evo pasulj je kuvao 10 minuta u ključaloj vodi, procedili smo ga i sada dolivamo vrelu vodu ponovo da ne bi prekinuli proces kuvanja. Malo pre sam zaboravio da vam napomenem da je ovo klot pasulj, znači bez mesa, nije postan, ali je klot. Zato što ćemo pržiti ribu uz njega, tako da mesa nema, ali vi možete spremati sa čime god želite, sa dimljenim mesom, sa svežim mesom, sa kobasicom, sa čime god želite. Znači nalio sam opet ključalu vodu, ringlu ne gasim, ubacit ću lovorov list i nekoliko zrna bibera da se kuvaju zajedno. I od ovih 4 čena belog luka ubacit ću dva koju ću nožem izmrviti, ovako malo nagnječiti da bi bolje pustio svoje sokove i ukuse. Ide sad na kuvanje, poklapamo i sigurno sat i po vremena se kuva ovako. Vidimo se onda kasnije. Drugari, pasulj naš je kuvan sat i nešto vremena, malo se možda i raskuvao, jer takav je pasulj, to ne možemo da znamo, ali dobro, nema veze, bit će to odlično, sve. Procedili smo ga, ispod smo sačuvali ovu vodu u kojoj se kuvao i nju ostavljamo jer će nam trebati za dolivanje za prebranac. Povrće smo isekli, znači praziluk, kao što ste vidjeli, beli luk, crni i ljubičasti luk, dosta luka. I to samo luk za sada. To će lepo da se izdinsta, tako da će to dosta da se smanji. To izgleda sad puno veliko, ali to je mnogo, ali dosta će da se smanji. Sada se selimo za šporet i krećemo da dinstamo povrće. Drugari, evo nas za šporetom. I parili smo ringlu, stavili tiganj u kome ćemo dinstati povrće. Vi ovdje možete sipati biljno ulje, ali ja koristim
svinjsku mast. Drugari moji, evo kad smo otopili mast, dodajemo luk. Ovako malo ga razdrobimo, mada će on da se razdrobi. Kao što ste vidjeli u prethodnom delu snimka, luk sam sekao na polumesece. Možete ga seckati na kockice, ali ja više volim kada je ovako na polumesece. Drugari, kad je ovako luk lepo omekšao, vidite, sada je pravo vreme da dodamo i praziluk. Drugari, evo kad su luk i praziluk pustili svoje sokove, vidite kako je to tečno, lepo, a lepo uprženo, mekano. Sada je pravo vreme da uzmemo i da dodamo malo ove tečnosti, ove vodice od ovog proceđenog pasulja. Drugari, opet promešamo ovo, vidite kako to lepo krčka, koja je to kaša nastala od svega toga. I sada ćemo da dodajemo začine. Ovako, slatka mlevena paprika, 2 kašičice, slobodno, želimo da ima lepu boju, 2,5, evo ovako. Suvi biljni začin, dodajemo i 1 kašičica i pola kašičice, tako. Mleveni biber, pola kašičice i ja ovde dodajem suvi bosiljak. Ako imate sveži, evo ovako, ako imate sveži dodajte 2-3 lista svežeg bosiljaka i naravno so. Ovako malo nameđite, sačekajte da se to lepo zgusne promeša, pa ćemo probati na ukus, pa ćemo vidjeti šta treba da se doda. Da, za malo da zaboravim, i ja dodajem ovako 1 kašiku, samo da uzmem, dodajem 1 kašiku koncentrovanog paradajza. Znači, ali jako, bukvalno jedna kašika, evo ovako. Toliko ima, ništa više. I sve se to lepo promeša, da se sjedini, pa ćemo probati na ukus. Drugari, kad smo doterali ukuse, kad se sve ovo lepo izinstalilo sa začinima, sada gasimo šporet, to jest ringlu, i ostavljamo sa strane malo da se prohladi i selimo se za radnu površinu da nastavimo dalje pripremu našeg prebranca. Drugari moji, gurmani moji, ovdje imamo pasulj. Presuo sam ga u ovu šerpu. Evo ovako. Sada šta radimo? Ovaj luk dinstani sav presipamo u pasulj. Drugari moji, sada ćemo, kad smo ovo lepo izmešali sve, posuti sa 3 kašičice aleve paprike odozgo, sipati malo pobiberiti i sipati malo ulja. Dragi moji, sada idemo u rernu na nekih 40, pola sata do 40 minuta, reći ću vam kasnije koliko je tačno bilo, pa se onda vidimo na degustaciji. Domaćini moji, evo prebranac je gotov, pogledajte kako je on lep,
lepo se skuvao, lepo se zapekao, tako da idemo sada da probamo i kakav je, da vidimo šta smo to napravili. Evo ovdje jedno zrnce bibera mi je promaklo. Fenomenalno. Ovakav prebranac, ovo je u stvari klot prebranac, znači nema mesa, ali možete dodati uz njega ribu, kobasicu, slaninicu, šta god vi želite. Namjerno sam ga spremao bez mesa, zato što tako ga najviše i volim, a i možete dodati vi po vašoj želji ko šta voli koju vrstu mesa, tako da mislim da je to super stvar. Znači on jeste klot, nema mesa, ali nije postan zašto sam ga spremao na svinjskoj masti. Tako da, dragi moji domaćini i domaćice, ukoliko vam se sviđa ovaj recept, pratite naš kanal i naplatite se na naš kanal, vidimo se posle.